Zbog poplava izazvanih obilnim kišama, jedna osoba se utopila u Umčarima u Beogradu. U Topoli jedan spasilac vatrogasac nestaje u bujici tokom akcije spasavanja na reci Jasenici. U Dunavu kod Kovilja pronađeno je telo muškarca. Tokom noći i dana više od 500 ljudi je evakuisano. Najteža situacija na zapadu Srbije, blokirani su brojni putevi, a u prekidu je i saobraćaj na prugama Beograd-Bar i Beograd-Niš. Premijer Aleksandar Vučić apelovao je na građane da ne izlaze bez preke potrebe, da ne izvode decu, nikoga ne izlažu riziku i, što je mnogo važnije, da poštuju uputstva nadležnih i slušaju spasioce na terenu i postupaju po njihovim uputstvima, jer je, kako je rekao, jedino tako moguće spasiti živote. Ovako se nešto u Valjevu, na teritoriji Valjeva, Čačka, Loznice, Uba i Lazarevca nikada nije desilo u istoriji Srbije. To nije ono jedan put u 100 godina, nikada se nije desilo. Više nam je kiše palo u jednom danu nego što je četvoromesečni prosek. Molio bih samo da vidimo šta je to što mi, ne sad presek situacije znamo mi svi, nego dajte da vidimo šta nam je još ostalo da radimo. Posebno da vidimo oko stanja bezbednosti i oko toga šta možemo da izvučemo ljudi Dikoviću, Veljoviću, Nebojša, Gašiću, znači da vidimo šta je to, gde je još neophodna hitna evakuacija i gde možemo helikoptere i možemo li helikoptere pod ovakvim vremenskim uslovima, posebno govorimo o vojnim helikopterima sa pijaćom vodom, da stignu na lice mesta. Premijer Vučić apelovao je na građane Srbije da poštuju uputstva nadležnih državnih organa u poplavljenim područjima, a to prema zakonu o vanrednim situacijama, pored ostalog, znači da učestvuju u zaštiti i spasavanju, sprovode propisane i naređene mere i izvršavaju zadatke civilne zaštite.